jedan jako dobar sastav koji igra sa velikom dozom samopouzdanja. Momci su dugo na okupu, dugo već godinama većina igrača igra zajedno i svakako zaslužuju samo reći hvale za sve što su u dosadašnjem delu prvenstva uradili. Međutim, siguran sam da sutra presudni faktor na utakmici može da, odnosno da će biti naša igra u odbrani. Ukoliko svih 40 minuta budemo igrali koncentrisano i čvrsto u odbrani, kao što je to bio slučaj u prvih 20 minuta utakmice u Pančevu, siguran sam da ćemo uz podršku publike doći do pete pobede. Mi tražimo pobedu i dva boda, sigurno. Oni isto dolaze sigurno da se ne predaju zbog toga što jure četvrto mesto i da možda uđu u kup Srbije. Nije im igrao jedan od glavnih igrača, Zorčić, dva kola. Kako imam informacije, sutra će igrati protiv nas. Međutim, nadam se da ćemo uz podršku publike i jednu maksimalnu angažovanost i energiju da povratimo ono što smo izgubili u Pančevu protiv Tamiša. Protiv svakog protivnika moramo da igramo na isti način ako mislimo da dobijemo utakmicu i da ostanemo u ligi. A ostaćemo u ligi sigurno, bez obzira na to što, nažalost, eto, moram da saopštim i to, iako nije vezano za utakmicu, Metalcu je juče zabijen nož u leđa, nažalost od strane onoga od koga to nikako ne bi smelo da se očekuje. Naime, zamenik gradonačelnika Dragan Jeremić je samoinicijativno sa direktorom Gorenja, inače jednog od naših najstalnijih i najvećih sponzora, koji nam je svake godine davao znatnu količinu novca, dogovorio jednostavno da Metalac bude isključen iz te donacije i Metalac ove godine, iako je sad trebao da dobije iznos koji je bio dogovoren, da ne kažem da je to 50.000 evra, kao što je to bilo u prethodnih nekoliko godina, ali bilo je dogovoreno da Metalac od tih 50 koje Gorenje odvaja dobije 20.000 evra na ime donacije i tako dalje. Nažalost, Jeremić je otišao i bez ikakvog znanja košarkaškog kluba Metalac i obaveštavanja košarkaškog kluba Metalac je došlo do toga da je Metalac isključen i jednostavno novac je otišao na nekoliko klubova, Peti Puk, odbojkaški klub i šta ja znam, Valis, vaterpolo klub i tako dalje i tako dalje. Prosto je neverovatno je da se Metalcu, kome je potrebna pomoć kao nikada do sada, na ovakav način uskraćuju sredstva koja je naš klub, zahvaljujući Boško i meni i našim poznanstvima sa direktorem i menadžmentom Gorenja do sada imao. Prosto je neverovatno da neko iz gradske vlasti može sebi da takvo pravo da na takav način Metalcu uskrati sredstva koje su mu neophodne. Jer mi sad od tih sredstava smo trebali platiti jedan deo dugova koje imamo i prema prethodnim igračima i treneru, između ostalog i treneru Đokiću, da nam dospeva sad jedna od rata koju treba da mu platimo i tako dalje. Dakle, potpuno smo jednostavno sasečeni u korenu zbog takve stvari. Ja to zaista ne razumem. Ja sam mu juče rekao u poruci, zbog čega ti radiš direktno protiv kluba od kada sam ja u klubu? Što imaš ti protiv mene, čoveč? Ne daješ ti meni novac. Ne možeš ti na takav način da se ponaš prema Metalcu. Izvini, molim te. Dakle, ja smatram ovo zaista direktnim napadom na klub i ja sam rekao, imat ćemo upravni odbor ovih dana u klubu, izdaćemo jedno zvanično saopštenje povodom ovoga i smatram da je ovo jedno zaista veoma, veoma nisko postupanje prema našem klubu, krajnje direktno i krajnje zlonamerno po meni, tako da Metalac je jako oštećen zbog ovakvog poteza jednog od gradskih čelnika, jednog od glavnih ljudi. Ne znam komu je dao za pravo da u ime sportskih kolektiva, a neobaveštavajući košarkaški klub Metalac koji ipak broj 1-1-1 u Valjevu, ne samo u sportu, nego kao kolektivitet ceo, da on ne bude apsolutno obavešten o tome, jer mi bismo preduzeli druge korake, mi bismo otišli na razgovor, mi bismo poslali našu delegaciju ovde. Ja sam i sa Tomom Živkovićem, dugogodišnjim našim članom uprave, on je bio čovek šokiran jučer. Ne može da dođe sebi uopšte da je Metalcu na takav način nešto urađeno. Nemam ja ništa protiv, nek dobiju drugi klubovi, nemam ništa protiv toga, ali zna se neki red. Ne može tek tako na brutalan način, mimo znanja, ako šakaš klub Metalac, da mu se uzmu sredstva, koja su mu neophodna za preživljavanje. Nama sad treba novac. Nama sad treba da mi izađemo iz ove agonije u kojoj jesmo već duže vremena. A mi plaćamo sad ono i što nismo zadužili, tako? Plaćamo jedan deo dugova prema igračima i prema našim
poveriocima koji su nastali prošle i pretprošle godine, da su tu bile enormne cifre, ja sam stao iza toga da to tim ljudima mora splatiti to što im se duguje. Prema tome, kažem, iako nam je sada takmičarski moment u prvom planu, mi moramo da odigramo sutra najbolju utakmicu, nadam se zaista da će publika Valjevska prepoznati koliko je Metalcu potrebna podrška, potreba pomoć svakom igraču od ovih ovde, od ovih naših, hiljadu puta ću ponoviti, heroja koji se bore u najtežem trenutku možda u Valjevskoj košarci ove godine i koji izgaraju da bismo zadržali prvi igrački status. Znači, sutra nam je najpotrebnija podrška publike. Cena je simbolična. U krajnjoj liniji ja mogu pustiti mi džabe na kuću svi, ako je to neko zadovoljstvo da ne date 100 dinara ili šta ja znam, nije bitno uopšte. Kamo sreće da mogu da budem u prilici da plaćam kad se uđe u halu. Ali Metalac je ipak veliko ime u srpskoj košarci, veliko ime u srpskom sportu, velika institucija ovoga grada, prepoznatljivo ime za koje je svako čuo i ko se bavi i ko se ne bavi sportom i svačija je dužnost ovde da se pomogne klubu koliko može, koliko se može u granicama onih mogućnosti onog domena u kome jeste. A ne da mu se na ovakav način uskraćuje nešto što mu je bilo izuzetno, izuzetno važno, pogotovo sad u ovom periodu. Mi sad imamo ozbiljan problem oko toga, jer taj iznos novca koji smo trebali da imamo od Gorenja, i što uopšte nije sporno, Gorenje nikad to nije dovodilo u pitanje. Gorenje je Metalcu davalo, znači njihova ideja bila da se da Metalcu sve ono što oni odvajaju za grad, za sport. I sad smo ispali, sad ispalo da jedino Metalac nema ništa toga. Ja stvarno ne razumem. Da li se ovde razlikuje neki značaj koji sportski klub ima u gradu ili se ne razlikuje? Da li postoji gradacija između amaterskog, privatnog sporta i tako dalje i tako dalje? Metalac nije vlasništvo Duška Đukanovića, niti Boška Đukanovića, niti bilo koga drugog, treće, peto. Metalac je gradski klub koji je osnovan od strane grada. Ono što dobija Metalac, ja vidim da to vrlo često Jeremićev eksponent medijski potencira na svom sajtu, da Metalac navodno dobija mnogo novca iz gradskog budžeta. Ne, Metalac dobija veoma malo iz gradskog budžeta, obzirom na onaj značaj koji ima u valjevskom sportu i na ono što je uradio u valjevskom sportu. To što mi dobijamo, mi vratimo odmah 25 do 30%, vratimo na ime doprinosa i poreza od toga. Znači, računajte koliko dobijamo. Druga stvar, mi imamo tačno namenski strogo određena sredstva koja moramo da damo. Znači, možemo za mlađe selekcije, za treninge, za putovanja, za opremu i tako dalje, jedan deo za plate i tako dalje. Prema tome, jedan dobar deo svega toga se vraća u gradsku kasu, ne nosimo mi to kući. I Metalcu je to malo za klub koji ima ovakav renome i ovakav rang takmičenja, to je malo. To je malo. Zato mi moramo to da domestimo kroz donacije, sponzorstva i tako dalje. I između ostalog smo to i nadomeštavali do sada i iz donacije koje nam je davalo Gorenje kao velika valjevska firma. Prema tome, ovo što je nama urađeno, ovo je zaista direktan napad na košarkaški klub Metalac, da li iz nekog ličnog animoziteta prema meni ili nekom drugom, ja to zaista ne znam, ja sam to juče Draganu rekao, prenosim vam ovo, ono što mu rekao, nemam čega stidim. Kažem, zaista mi nije jasno zašto direktno ideš protiv kluba otkad sam ja na čelu klubu. Ne, pa nije, vi imate budžet, nema to veze sa budžetom, ne možeš na takav način, zovi nas na razgovor sa predstavnicima Gorenja, zovi nas na razgovor, nema problema, zovi bilo koga da vidimo šta, o čemu se radi. Tako da mislim da je ovo zaista jedan udarac potpuno neočekivani, nizak udarac za nas, nismo ga očekivali, nismo ga želeli, naravno, ali moramo izaći iz ove situacije. Ali u svakom slučaju nećemo dozvoliti, vam kažem, bez obzira o kome se radi, da se igra sa Metalcem. Metalac muku muči, Metalac brigu brine da ostane u ligi, da izađe iz finansijskih problema i on će to sigurno učiniti. Budite 100% sigurni. Metalac neće ispasti ove godine iz lige i ne sme da ispadne jer ima prvo dobar tim, ima tradiciju, dobro se radi i Metalac mora da izađe, da nađe mogućnosti i načina da izađe iz svega ovoga. Ali kažem da vam neko iz gradske uprave koji je zadužen za nešto, na ovakav način nešto uradi, mislim, to je za mene neverovatno zaista. Mene bi bilo sramota da sam to radio, verite. Izvolite. Ovo pa bi ne. Prvo, znali se prema budžetu za ovu godinu koliko je novca opredeljeno za Metalac? To je prvo pitanje. A drugo pitanje, od kada je Gorenje došlo u Valjevo i uspostavilo saradnju sa Metalcem, čini se, pre svega, da li to liči na, recimo, nešto poput nekih drugih već događanja
da ne idemo dalje na sfere sporta, znači da je, se može okarakterisati da je zamjenik gradonačelnika video da je neko nešto uradio dobro, onda poželeo da on ima na raspolaganju takve igrače. Pa znate šta, ja ne bih ulazio u Draganova, nemam ništa lično protiv njega, ali svaka javna funkcija podrazumeva veoma veliku dozu odgovornosti. Znači svaki čovjek u gradu Valjevu koji je zadužen za sport, kulturu, umetnost i tako dalje, ima jednu posebnu obavezu da one vrednosti gradske koje ima, koje su nesporne, a Metalac je nesporna vrednost u sportu, složit ćete se tako, možete ga volite i zbog ovoga ili ovoga, da li je ovaj ovdje, da li je trener ovaj, da li je predsjednik ovaj, to je nebitna stvar. Evo samo konkretno. Apsolutno, da. Prvo pitanje... Što se tiče, isti je budžet kao i prošle godine i to je... To znači koliko za Metalac? Pa to će biti nekde oko 12-12,5 miliona dinara i to je okej. Okay. Nije to mali iznos novca, ne kažem ja, ne žalim se ja daleko od toga. Velika je zasluga tu doktora Gvozdenovića, koji je apsolutno prepoznao i apsolutno stoji na onom stanovištu na kome, po mom mišljenju, treba stoji svaki Valjevac. Da se apsolutno zaštiti klub, da se zaštiti ova institucija koja se zove Metalac, koja je sad urušena u posljednje 2-3 godine, ne bih se vraćao sad na te teme. Znači, ima li podatak koji je to iznos koji će Gorenje da uplati za tih... Uplaćeno, završeno je, do kraja. Koji je iznos za tih pet klubova? To je nekde oko 50.000 evra, 45-50.000 evra. Kompletno je završeno, potpisani su ugovori, znači isplaćen novac, sve je završeno. Znači, mimo našeg znanja, mi nismo obavešteni uopšte. Znači, oko 45.000 evra... Kako da ne, da, jeste, tih pet klubova. Mislim, nemam ja ništa protiv tih pet klubova, neka ti klubovi funkcionišu kako treba i treba pomoći i tim klubovima, naravno. Ali pazite, nije isto kad vi dajete 10.000 evra, ne znam, Radničkom Spartak Puka ili odbojkašom klubu i kad date Metalcu, tako? Složit ćete se, ipak je velika razlika. Metalac mnogo više troši, mnogo više košta, jer košarka je i skupi sport i tako dalje, i profesionalni sport i sve to, ne kažem ja, naravno, ne podcenjujem ja nikoga, niti ja bilo koga omalovažavam, tamo posla, želim svima sve najbolje. Svim kolegama koji su u sportu, znam kakva je to muka i svima želim sve najbolje, zaista, najiskrenije. Ali ovo je, po mom mišlju, direktan udarac na košarkaški klub Metalac iz Valjeva. Da se mimo znanja uprave kluba, mimo znanja bilo čije, apsolutno... Pojenta priča znači, ako smijem da interpretiram, je da. Znači da je Gorenje do sada bilo jedan od sponzora kako da ne. Metalac, kako da a ne. Sada je novac koji je Gorenje davalo Metalac, preusmeren. Praktično preusmeren na druge klube. Baš tako, jeste, baš tako. I druga stvar, nemamo i ništa da se jedan deo novca, ne mora to da bude, ne mora da Gorenje nama da sve. Ali zašto da nam uzme sve sad, zašto da nam ne da sve? Ja bih sad, eto, da sam ja bio u prilici da pričam sa direktorom Gorenja, ja bih sigurno razjasnio ove situacije. Sigurno bih razjasnio tu. Ne verujem da je on odlučio. Meni je Dragan rekao da je to navodno odluka Gorenja. To nije tačno sigurno. To nije 100% tačno. Apsolutno nije tačno. I da navodno svaki klub koji dobija od Gorenja novac treba da nosi oznaku Gorenja, logo. Okej, okay. Što mi nismo pitali, možda bismo mi pristali za to, na to, tako? Možda bismo mi prihvatili da se zove Metalac Gorenje za nekih 20.000 ili 30.000 evra, šta ja znam, do kraja godine ili šta, nije bitno uopšte. Znači, ali poenta je da mimo znanja Metalca, mimo bilo kakvog saznanja, mimo kakvog promjena koje su bile tu, se oduzima ono što Metalcu sad najpotrebnije od kad postoji. Jer Metalcu je sad potrebno da on prodiše, da ne bude predmet sudskih sporova, da se ljudima kojima duguje Metalac, plati ono što im se duguje u nekim vratama, da mi možemo da na neki način izmanipulišemo to sve u nekom periodu. Još jedan primjer, znači imajući u vidu banjer koji stoji iza sa imenima sponzora kluba, iz ostalih, to je znači Gorenje grup. Kako da ne, da, da. Da li se može reći da od ovih ovdje sponzora Metalac dobija novac ili ne? Od svih sponzora? Od svih ovih firmi koje se nalaze. Od svih sponzora naravno da ne. Znači, praktično... Naravno da ne, ali od nekih... Nije, od nekih da. Nije važeći u smislu... Pa naravno da nije. Pa čim raz, pa ne možemo reklamati gledati nekog ko ne daje novac. Mislim, i njima je valjda u interes da ih reklamira Metalac. Valjda je Gorenju u interesu više da ih reklamira košarkaški klub Metalac koji igrao dve sezone sad u ABA ligi, koji je stalno prvoligaš ovdje naš, nego da ih reklamira ne znam ko sa drugim. Mislim, nemam ništa protiv ja to. Ako je to njihova odluka. Ali ja vam garantujem da to nije njihova odluka. Sve je to, znači, isforcirano bilo, po mom mišljenju, vrlo smišljeno i Metalac, košarkaški klub mora se oglasi, ne Duško Đukanović, ja govorim ovo ime košarkaški klub Metalac, ne u svoje lično ime,
Prema tome, Metalac mora zaštiti sebe i svoj integritet koji je ovde ozbiljno narušen ovakvom jednom radnjom koja meni zaista ne ide u glavu. Apsolutno mi ne ide u glavu. Ali kažem, bilo kako bilo, mi imamo sutra mnogo važniji problem da mi sutra dobijemo, ako Bog da, petu utakmicu i da stanemo s obadve noge na tlo, da bismo mogli da odigramo onu sledeću već protiv Dinamika, kako treba da odigramo, pa šta nam Bog da. Prema tome, pozivam Valjevce da podrže Metalac i da daju podršku svim igračima koji budu istrčani na teren. Oni će to sigurno vratiti vrhunskom borbenošću i nadam se dobrom igrom. Prema tome, ako Bog da, bit će se u redu sutra.